I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moje nove YouTube vesti. Pre nego što počnemo, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da bacite subscribe na moj YouTube kanal i mi možemo odmah da počnemo. Dexrock je na svom kanalu dostigao cifru od velikih milijuna subscribera, čestitke. Ali ljudi, sada sedim ovde najlaganije i snimam video gde vam se zahvaljujem za milion subscribera. Ovo moguće, šta se ovde dešava? Ipa ne mogu da vam opišem osjećaj jučerašnjeg dana, ljudi, ono je bilo, ne znam, od kad sam se probudio sam imao neki osjećaj čudan u stomaku, bukvalno sam došao skroz do mesta gde smo čekali milion, tu su bili svi moji drugari, par ih nije mogao da dođe, ali ljudi, pričam sada o osjećaju, znači taj ceo dan sam ja bio skroz u nekoj euforiji tog miliona, znači bukvalno ne znam, ne mogu da opišem to rečima, jako sam se čudno osjećao kao nikad u životu. Tačno onako znaš u glavi da će da dođe neki moment koji si čekao apsolutno ceo život od kad si počeo da radiš ovo sa YouTube-om i onda to je taj dan, razumeš? Uvijek imam taj neki čudan osjećaj, zato što ne znam, čudno je. Baka Pras je na svom Instagram profilu dostigao cifru od velikih 600.000 pratilaca. Čestitam. Ana je na svom kanalu izbacila svoju novu pesmu pod nazivom Nemam domet. Neca je putem Insta Storya upozorio sve pratioce da ne veruju nagradnim igrama koje su slične ovoj u kojima je ponuđeno učešće. Fox je putem Insta Storya uputio par reči našim youtuberima. Pun mi je kurac ovih youtubera, em što ne znaju da repuju, em što nam kradu fore. Nije za vas muzika. Plus ako krenemo da snimamo vlogove, to je vaš kraj. Isto tako mi pun kurac i ove turbo folk muzike. Nedim je putem Insta Storya objavio kako je uspešno registrovao firmu u Americi, a zatim se zahvalio svima na podršci. Čestitke. Uspešno registrovana firma ljudi u Americi, hvala svima od srca, zaprate na Instagramu, a sad idemo za Beograd, posao nas dalje čeka. I to je to ljudi, od ovih YouTube vesti, ja sam nadam da ste vi uživali i nešto saznali. Ukoliko jeste, lajkujte ovaj video, subscribeite se na kanal i to je to ljudi, veliki pozdrav. Uspeh im smeta kad vide cifre, ej mi na vrhu smo sveta.